Sorvianti di principio non so. Ne, šarovi vas podre... Ne, tako ću. Znaš šta sam radio malo prije? Snim video. I da pustim video. U međuvremenu sam, dok sam snimao video, pustio FL Studio, da iz FL Studio pustim nešto. I on promijeni driver na Asio Foro. Driver taj. Ja kad sam pustio, brate, klip, ono ne čuje se. Ja rekao, brate, snimio sam bez zvuka. Neko. I izbrišem video. I posle shvatim, brate, da je to zbog drivera nije. Snimio sam sve lepo, brate, nego... Ja ga odmah izbrišem, brate. Koji sam mental, ne mogu da verujem. Umesto da sam išao prvo da ga pretvorim, brate, pa da... Nije mi dobro, brate. A video u fullu, brate, bio. Mislim u fullu. Nemo šta se ponovi, to je problem. Što sad ja više nisam, nemo to... To prestao, mislim. Sirao sam gitaru, pa evo, mislim. Probat ćemo ponovo to nešto, razumeš, ali... A ne, vez, dajte. Bili smo, znaš, prodali gitaru, pa džem od kupine i vodu, pošto sam bio žedan, aj rekao, da vam pustim ono što sam peo bio, ali sam... Dok sam to išao tamo, znaš. Da ponesem. Ali nema veze, sad ćemo da pustimo isto to što smo malo prije, pa ćemo probati da... Ali fora je što ne možeš ništa da se napravite. Sad smo full napravili. Izmenjena ova verzija sad.
Malo je prelaz. Spavam cele noći, čekam trenutak kad ćeš opet doći, da me izgude tvoje plave oči. Partizane, partizane, ja sam opčinjen, od jedne reči ja se opijem. Pa sam puštao ovu. Čekala se dragu čita dan. Da mi noć svrati, ljubav da mu dam. Ljudi čeka, vodi na belju. Čekat ću ga, čekat ću ga, makar u zalu. Odraz, stoj, stoj. Odraz, stoj, stoj, vrati se. Dragi, stoj, stoj, ti si moj. A sam ga umiksao do bola. Thank you.
traje 4:33. Da sam ovo puštao, ali bilo jedno vrijeme na SoundCloud. Ovo izgleda sam uradio malo bolju verziju. Da, da, da.
probu se drugim. Ovo je malo... Više renda. Ali tiša produkcija je to. Ko da vas to interesuje, jel? Ne znam, ovaj, malo pre sam puštao i Ružicu Veljković kako ovaj mačke kod mene to se spontano ništa je to ovaj nisam video zapis prikaže se video zapis evo kad ovaj Zdravo. Nešto da vam saopštim, a to je da sam ja učinila dobro delo i udomila dvije prelepe mamice. Jedan se zove Marko, a ovaj drugi ne znam kako će se zvati. Marko već znate, sigurno jako je popularan. To je ovaj mali mi što spava, da evo sad se budi. To je on. A ovaj drugi je u stvari tigrasti mačar. I obojica su muškarci. Evo vidite. Dakle, ja sam uzela dva ljubimca, uopšte mi ne smetaju u stanu, žive sa mnom, lepo nam je, družimo se, spavaju i tako. Života, je li ima džem od ovaj kupina? I primite ih u svoj dom. Biće i vama lepo. Da, sam rekao, džem od kupina 500 dinara. Trebalo je to ići ubrati, pa ovaj, izmiljati, izmuljati, iskuvati, razumeš? Čuje se podrži. Drva. Cena i nije nešto. 500 dinara. Transport. E, da nam one ugasi. 818, ja vidiš. Сфирам нешто. А доктор? Žuleta smo prošli put pozdravili specijalno ali sada viš mislim mnogo to što znam da sam ovaj priča rekao ja pokušavam se prisjećam pa sam spomenuo tu i ovaj ove nove neke manekinke što su pojavile pevačice mislim i nove ovo, koje se meni dopade jer i mene to ta kako da kažem od malih nogu sam ovaj se imao problem sa TV ekranom ovaj kad sam bio mali sam ovaj se zatopao u Snežan Babić neki kad je bilo full karijere i to, a ja bio deta. To sam isto pričao. Ali sve sad ovo, ovaj, nije to to, znaš.
A sad recimo još Iva Ikon. Hvala se prezija nekako čudno. O, to Iva Ikon je ovaj umetničko ime. Ona peva gospel. Više ona rođena 16. januara. Se nismo videli ni sreli, mnogi su dani odan proleteli. To sam ja mislio nije da ovaj, pošto ona obrazovani muzičar i peva tu gospel, ima glas full. Ne mislim da mi njoj ležala ova pesmica. Ne sam ne znao da to hoće da peva. To bi bilo fantastično. Romantično. Bombastično. E, tako, dragi gledalci, se izvinjavam svaka čast svima koji su gledali. Like and share, like and share.